Mi ove godine imamo dosta padavina. Na svu sreću, najveći deo teritorije opštine Pirot je prošao bez posledica. To je iz dva razloga. Mora se priznati da je jedan objektivni razlog što smo dosta učinili u prethodnom periodu na čišćenje kanala i održavanje vodotoka drugog reda. Drugi je verovatno to što nije tolika ipak količina padavina pala koja bi pravila probleme. A mi smo sad usvojili plan kako dalje. Dakle, mi hoćemo da to malo organizujemo i na ozbiljniji način, da vidimo gde su drugi grešili. I ove godine ćemo odvojiti negde blizu 2,5 miliona dinara za čišćenje vodotoka drugog reda. Odvojit ćemo negde oko 250 hiljada dinara za urgentnu nabavku nekih stvari kao što su čizme, krampovi. Uvrstili smo i predsednike mesnih zajednica u naš sistem odbrane da oni na vreme javljaju, da vidimo gde su problemi, i odredili smo neki spisak mehanizacije u javno-komunalnim preduzećima koji može urgentno da reaguje, i mislim da smo na ovaj način stvorili preduslove da još bolje reagujemo ukoliko bude problema sa velikim padavinama.